Bronza i tri peta mesta rezultat je takmičara našeg karate kluba koji su uzeli učešće na tek završenom Balkanskom prvenstvu u Istanbulu. Mihajlo Marković u kategoriji dečaka rođenih 2004. godine osvojio je treće mesto. U Turskoj je bilo mnogo lepo. Zadovoljan sam svojim nastupom. Imao sam 4 meča. Prvu sam pobedio Rumuna 3-0, drugu sam izgubio od Crnogorca na Kanteji, posle sam imao repasaž gde sam pobedio Bosanca 3-2 i za treće mesto Makedonca 1-0. A sve je proteklo u najboljem redu. Tvoj napredak očigledan na prethodnom Balkanskom u Beogradu, nije bilo medalje, sada medalja, naredno možemo očekivati i zlato. Naravno, prošle godine sam izgubio drugu, ove godine vidi se da sam napredovao, nadam se da će sledeće godine biti još bolje. Očigledno dobar rad u klubu i u reprezentaciji daje rezultat. Naravno, u klubu smo vredno trenirali za ovo takmičenje i rezultat si pokazao. Tvoji utisci o Istanbul? Organizacija? Organizacija je bila mnogo dobra. Sve je proteklo u najboljem redu što se tiče organizacije. Upoznao si možda i neke nove drugare? Jesam, puno njih. Iz Turske, iz Crne Gore, iz Hrvatske. Uglješi Pejoviću medalja je zamalo izmakla. Ipak i ovo je zapažen rezultat, imajući u vidu da je ovo bilo prvo veće takmičenje za njega. Pa ja sam zadovoljan svojim nastupom na Balkanskom prvenstvu. Malo mi je hvalilo da osvojim medalju, ali potrudit ću se da sledeće godine odem na Balkansko i osvojim odličje. Sa kim si sve radio što se tiče tvog takmičenja, borbi? Prvo sam radio protiv Bosanca i pobedio sam 1-0. Drugu sam radio protiv Makedonca gde sam pobedio 2-0. I onda sam u polufinalu radio protiv Turčina i tu sam izgubio 2-0. I kasnije za treće mesto sam izgubio Crnogorca 3-1. Šta je falilo da eto u te dve borbe za medalju možda budeš uspešniji i bolji od protivnika? Pa trebao sam da se opustim malo i da razmišljam više o borbi. Neke sitnice su odlučivale, tako da... Ali bit će to jedno iskustvo za naredne takmičenje. Da, hoće. Ostvarenim na 22. Balkanskom prvenstvu u Turskoj zadovoljni su i u stručnom štabu reprezentacije. Trener Mirko Puzović naglašava i sve bolje rezultate karatista karate kluba Raška. Jednostavno, skoro u svim kategorijama u kojim su nastupali članovi karate kluba Raška, bili smo u prilici da se borimo za medalju. Jednostavno, to su deca, ne može se uvek od njih očekivati maksimum. Negde je falilo i malo sreće, ali kada se podvuče crta, jedna medalja, tri borbe za medalju, više nego veliki uspeh, i to je činjenica koja pokazuje da se dobro radi u karate klubu Raška, činjenica koja pokazuje da smo konkurentni sa ostatkom Balkana i da jednostavno u budućnosti treba od nas očekivati još bolje rezultate. Ne smemo biti nezadovoljni s obzirom na samu konkurenciju na Balkanskom prvenstvu, oko 700 takmičara iz 10 zemalja. Dali smo sve od sebe, da je moglo bolje, bolje, naravno da jeste, ali ne treba biti nezadovoljan i ovo treba iskoristiti kao podsticaj za dalji i bolji rad. Na prvenstvu Balkana u Istanbulu reprezentacija Srbije sa 33 medalje zauzela je treće mesto u generalnom plasmanu, odmah iza Turske i Bosne i Hercegovine.